Ima poseban. Čekaj, udari, čutavica. Čekaj, metke, a šta si mi s metima? Evo, stavio sam ti metke. Ti znaš da mi napravio. Znaš ti me udario, udar si mi pola helta. Jel ti razumiješ? Ozbiljno. Pa nego šta si mi? Evo ti prst aid, pa se liječi. E, fakat si ju pogodio, ozbiljno. Pa sam ne frajer pogodio, mislim, ono, pa to ne raš je nos. Mora oprema radit profil, tako dečki? Tako je. Ma da, mi samo... Da, ali kad imaš profil opremu, nekad imaš Kenja opremu. Ajde, udri Deni, šta si stao, skači. Vidiš, ješamo svak ovaj... Ovo je nakisani fight. Gledaj njih dvije gore tamo. Toto, ajmo dečki, ajmo. Napupaj se, napupaj se, napupaj se. I padnem dole, ne? Hop, hop, skoc, hop. E, šta je ono nešto čučno, skočiš? Kako idu marinci, gore, dole? Aha, Superman punch. Uasa. Superman punch, o. Uasa, drž. I ono, jedan punch ti dovoljan da nokaš nekom. E, evo, krećemo. Što kreće? Evo, stupkanje. Vi ste, papci. Jel vi čujete njeno lupanje viša? Da, čujem. Znači, treba se pokušava okrenut, kužiš. Pa kad nije dobiš. I onda nakon lupa s mišem. Što dižeš miš u zrak? Da, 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 da. Šta ti je? Pa slatka je, ovo je prva igrica uopće, ti se mora prostorno kretat ovakve. Prva igrica uopće. Auto dolazi kod mene, razbit će me. Di. Stao je, stao je, stao je. Idem dole. Digla sam te. Pa izgleda. Evo ga, evo ga. Aaaa, tu imaš ga, imaš ga. Ma kako imam kad? Okreni se puno njica, ma nemoj se healat. Gledajte, vidio što si slatka. Dobro, nismo najgori. Nismo najgori, 28. Osam gorih tibova. Dobro, ajde. Te zagrijavanje. Da, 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 to je bila prva urna ugoda. Vozilo. Da, da. Gdje je vozilo? Auto. Negdje na, ja ide po istu. Ja sam svaki put brzo pogenuo. Nisi bio dovoljno. Nokan drugi. Pobeđen, pobeđen, nokan. I onda je otišao još. Stop, ja me skinuo još i ja živiš. Dobro. Evo, ja sam ja. Evo, samo nek me neko digne. Evo, trčim. Odi, bravo, bravo ljudi. Deni, nemoj nas ubiti, nemoj salto radi, please. To... Ne, jasno vam je ako neko pogodi dva metka u auto da smo svi eksplodirali, to je. A, da. Pa to je gušt. Gle, romantika, smijeljeni auto, idemo mi. Puši se, boj. No, to je špica, okay. Je. Ne, ne. Čovjek me se sparkirao s kolom. A možeš ti kak zaustaviti? Ima više načina. Evo, SKS vam je na podu. Ko voli s SKS-om igrat? Volim ja. Evo, uzet ću ga ja. Sorry, ljudi. Nije mute. Hvala, hvala. Živo. Tu dođi. Gore je na terasi. Ti ga dođem, frajer me tu roknuo, jebate. Ne, nije tu roknuo. Je, tu me roknuo. Tu sam stajala i tu me roknuo. Ne, roknuo te kad si bila kod ovog. Pazi, već te izgledaj. Pazi ovo, frajer povozi njega vidjet. Viš koju sreću ovo? Shit, nemam priče ovo. Pušam, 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 pušam. Stavili, stari. Ko šta si? Kako je ovo? Pa je nešto. Jesmo, je tega nije. Dvojica se tu unutra. Okej. Daj uću ja. Evo na cijelo ja školu. Ma daj uću, ajde. Čekaj, digni vecu. Iva, dođi lutat dole. Ajde, moramo ić. Šta da lutam? Tijela, jebote. Tijela. Se bože, kornjače. Znaš šta, ako ćeš biti tak bezobrazna prema meni, neću s tobom igrat. Ne želi noge. Jao. Šteta, ali dobro, dobro, dobro ovo bilo je. Gledaj kao se ovdje dobro je, ali dobro mi, ja isto ono, dobro, brutalni smo, ja mislim da su mi brutalni. Da, ne. Nema tu bilo. Nema labavo, nema. Sam rekao, dobijat ćemo stiti. Postav. Ima poseban. Čekaj, udrić, tako. Čekaj, a metke, a šta si mi s metkima radio? Evo, stavio sam ti metke ovdje iza biti. Znaš ti me udario, uzeo si mi pola helta, jel ti razumiš da si mi uzeo? Ozbiljno. Pa nego šta si mi? Trebala sam se tu odmah skinut. Odmah skinut. Ne, fakat se pogodilo. Odmah, egzekucija. Pa čekaj, ali moguće da si ti meni sjebo policijsku vestu sad? Hoćeš da te ja sad zadavim? Pa zadavit ću te, bravo. Evo, sad ću umrijet prva radi toga. Neće. A oči to. Imam 1000 metaka. Vidio kako turira. Da vas branim. Vidio. Čunju kako turira. Čunju kako turira. Vidio. Ne mogu vjerovat da si mi sa tavom riješio. Dajte, još boli. Pazi ti ovo. Nema. Ne stajem. Pa da, tava boli jebate. Pa probaj ti u stvarnom životu pogoditi nekog. Nemoj me jebat! Evo. Dobro, za publiku. Znači, svi su me tu pokušali ubiti. Da, još jedan. To su nam teammate ljudi. Jedan mi uništi vetu bola, druga me izvrne u autu. Sve je samo da bi se dočepali mog shotguna kojeg više nema. Moram pa to reći. To je to. To je to. A to je bilo fakat kora da je vozit. To je bilo dobro da možemo vozit ono. Ja bi tu sve preorvalo.
posadio. Evo šta vam je teammate. Evo vidi, ono 43 live, mi nas oni skraću po traktorima. To je to. Možeš pokositi travu, kuviš me napraviti. I pa ovdje je roštilj. Vi privučite pažnju, onda oni nas vide, ube mene i vi odete dalje, kuviš, fakat nije. Da, nije per. Jel imamo svi? Evo ga. Evo ga. Ja kuham ovdje. Pega, aj, pleši. Tak se kuha. Tak se kuha. Čekaj, izgubio sam sudbe. Stari moram vetru. Vidim vam Parkinson. Vidi me, opa. Ajde brže, Parkinson. Kolo. Michael J. Fox. Brže. Michael J. Fox. Puši. Isuse Kriste. Pa da sam znala ovo ranije, nikad me niko ne bi pogodio. Trese se od uzbuđenja. Ljudi, moramo trčiti. Ajmo, trčimo. Kam trčimo? Trčimo cijelo vrijeme. Evo možeš ovdje, otvorim ti vrata. Još samo da ih ja pogodim, vidi mi kraj. Lako tako igrat puk, kad ti vrata otvaraju. Sve dama. Jel to frajer neki drugi? Jesi to ti, ko je to? To sam ja, pa. E sad ti sam vrata otvorio. Materinu, znači mi to sam da je neko. Vidi ga, prož bom se, on šulja meni iza guzice i onda kao kad ga vidim se učerem i onda kao ne. Slušaj, frajer je magen, onda ću se čuti. To je ritak nereda, gledaj. Tu mi je još helmet level 2 ako neko treba slučajno. Gdje si? E, da vidim, ko to vozi? E, Deni, koči. A Deni koči, pa idem po helmet. Znači ja... Nikšta po helmet, a Deni ne znam stati. Pa joj, evo, Isuse, ote po svoj cijelu. Ja, ovo je pregazio. Da. Dva helmeta dvojka. A gledaj, frajer mi je otepo cijeli helmet. Pa di ćeš iza mene na motoru. Ali ljudi su vam... Op! Ko puca? Op! Znači ja nemam nikak dalje. Ja sam gotov. Ja isto. Bravo, Deni. Hvala ti. Bravo. Evo, živote! Možeš pucat na njega, to bi bilo jebe. Iva, ne želim ogradu! Pa single fire. Drž ga! Razbit ćeš me. Možeš pobjegle s ovoga. Ovo je krivo, nisam htjela. Aj, joj. Neko loše pula. Ovo vidi, ekipa! Ravno pucaj, ne želi metaka! Pucaj, mala! Vidim, jebate jebeni četiri i kukurac! Rokaj! Jedan kill, vrtam! Body count, nema kill. Jel jesu? Jesu, kurac! Jebe mu brigu. Jebote, 4x, kurac. Šta mi treba? Ništa. Šta mi treba? Ništa mi ne treba. Ja ću uzeti sve. Vidiš, to su pravi nabrali. Evo, ide ona, vozi se ona. Ovo je dobro. Šta radiš ti, koka? Stavaj, što? Pa da, ti nisi normalna ženska, jebote. U meni smo, ti se zajebava. Ne znam šta bi ti reći. Vodo ja, jebote. Glavom bez obzira. Ti normalna, jebote. Ne, nisi bila pajser, jebote, pajser. Vrati se. Daj, odi Iva, dođi, okrenuj guzicu. Kreni guzicu. Nemam tavicu, nemoj me roknuti u guzicu. Ajde, gađaj, vježbe. Ne, stvarno, nisi, ajmo ubiti me u tavu. Ma nema šansa. Gađaj me u tavu. Priši, jebote, odlazim od tebe. Gađaj me u tavu. Ajde, gađaj me u tavu. Gađaj me u tavu. Ajde. Pa gađaj, vježbe i pucanje, možeš me risponat. Ajde, dosadno ću te risponat. Pa popušit ćemo gemi ovakvi onako. Popušit ćemo gemi. Gajiš lažne date, ono ljudima, ova faka. Disrespect. Budi grb, Iva, sad je vrijeme da budeš grb, ozbilj da ti kažem, u hladu. U hladi i u grb. Totalno ste mi ozbiljni. Rokovi su 21 još samo. Znači, definitivno ćeš igrati. Čekaj, dođi ti. Iva, ti si! Trči! A gledaj, Ivo, ona gore je jebate, ona u polje! Pa daj ne pizdi, zašto bi bila u polju kad sam gore isto skoro u sejfu? Van koga si! Ali ja sam fakat u sejfu, ali imaš cijelu ligadu između. Koga imam jedan drvo ispred mene? Doći do ovog štrujati ispred, bez da me neko vidio. Šta ti nisi mene spektrenta da vidi di sam? Puzim, srećo, ne mogu brže puzat nego što puz. Vidi. Dobro. Vidim ga ja, vidim ga, ali nisam lutra još. Mrtav. To. Pet alive. Mislim da smo 2-3. Jebote, 2-2, koka, 2-2. Ok. Desno, Sanda, south, west, vidim. Ide na mene, frajer. Ne, jebi. To je to, bravo! O, baš si to
moramo... Ovo što je nato, jer smo počele paričariti u pičku materinu i onda dečki ono, ajde, ajde, imaš me. Ajde, ajde, imate to, imate to, imate to. Jesu se, Bože. Ništa bih neš, anju te na njegovu. Ja kad sam imala u krilutku da se ustala s tom. Ovo je... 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 Ja sam isto dobio prvi čikini. Opa, a da ti si tek instalirao, jebi ga. Jebeno, jebeno, jebeno. Dobro, Iva isto instalirala prije par dana. Koliko Iva? 2, 3? E, kuća je u tavu, Iva. Jebe. Nemoj se zaluđivati da možemo dobiti ovo. Sam da pre 10 minuta. Slušit ćemo Gabi ovakvi onako, ono, kaj je gajiš lažne nade, ono, ljudima, ono, fakat. E, sindo jedna, skoro, evo, skoro sam se ubila u ti mene, kužiš, kao dići ćeš me, tako jednak nećemo dobit, baba, ne možemo dobit. Vidi, Marko ima game over ovoga na studiju, da pak. Pa skandala za skandala. Skandala game over. To je to. Do nekog sljedećeg javljanja. Do nekog sljedećeg javljanja, do nekoj drugoj igrici. Nekom trećoj. Drugom. Trećoj. Istoj. Da. I sad vidimo. Balkansa. Podjavljamo ovu epizodu, Marko gasi, molim te, mikrofone, kad nam crkne u slušalicama, znači da si ugasio. Jeste. Kako se radi odjava? Odjava! Odjava! Balkan Fall! Dečki su do Ibera, to je to. Ne, pa snimim spodje. Sad moram opet. 3, 2, 1. Odjava za Balkan Fall! Balkan Fall! Ali moramo opet. Ne, sad moramo opet. Zabratite dečke! To nije odjava. Ali jedi ga sad.